E pa vidite ovako. Ja trenutno mogu da vam dam kurac, a za ostalo ćemo da se dogovorimo. Vidite ovako. Ja trenutno mogu da vam dam kurac, a za ostalo ćemo da se dogovorimo. E pa vidite ovako.
da se dogovorimo. Kurac. E pa vidite ovako. Ja trenutno mogu da vam dam kurac. A za ostalo ćemo da se dogovorimo. E pa vidite ovako. Ja trenutno mogu da vam dam kurac. A za ostalo ćemo da se dogovorimo.